Pozdrav, pitanje broj 1. Danas, kada je kod većine požanova metala gotovo sve isprobano, novim izvođačima ne preostaje ništa drugo nego da kombinuju razne uticaje, ne bi li došli do nečeg originalnog, što se neće izgubiti u moru sličnih. Da li postoji izvođači koji su uticali na vas i vašu muziku? Naravno da postoji izvođači, imamo mnogo bendova i mnogo autora koji utiču na našu muziku, na naš kreativni proces. Ne možemo mi da kažemo da smo nešto spektakularno originalan band. I u kojem slučaju toga se ne stidimo, čak naprotiv. A ova konstatacija da je kod većine požarana metala gotovo sve ispravljeno, ja nisam pristalice. Iste, ne slažem se s tim, svake dekade obavezno dolazi do sličnih razmišljanja, sve je isprobano, sve je odsvirano i na kraju se uvek izvodi neki nov sound, nov stil ili dolazi do reciklaže, reciklaže starog na original način, na novi, tako da ovo s ovim prvim se ne slažem nikako. Uglavnom, da se vratimo na ono što sam prvo rekao. Kada kažemo Super Hammond, mislimo na Black Sabbath, plus još par nekih starih malo bendova, možda po koji novi, ali uglavnom trpimo jako puno uticaja od svojih idola. Pitanje je dva, kako bi opisao vašu muziku ljudima koji nisu imali prilike da čuju metal? Pitanje broj tri, u kom smeru planirate da nastavite da pravite muziku? Da pravi muziku. Pa znaš šta? Teško je sad decidno tvrditi kako ću i šta ću da radim. Stvarno ne znam, ni ja, ni supruga. S obzirom da smo sad trenutno, a nadamo se da će tako i ostati, oboje uključeni u pisanje muzike. Ne mogu sad sa sigurnošću da tvrdim uradit ću ovo, uradit ću ono. Gdje nas inspiracija bude odvela, tako ćemo da radimo. I to ćemo da bude. Nema drugog načina za umetnike, on je industrijski proces da može nešto da se planira, evo ovo će ovako, ovo će onako, to se ostavlja za produkciju i tehnikalije, ali kada je u pitanju sam rad na materijalu u smislu stvaranja, u smislu pisanja muzike, to ipak prepušteno više onako stihiji inspiracije. Mislim da je to pravi odgovor. Pitanje broj 4. Možemo li uskoro da očekujemo neki nov materijal? Kakvi su vam muzički planovi po tom pitanju? Pa tada mi ću sam odgovorio u prethodnom pitanju na ovo. Nov materijal je svakako spreman, single, maxi single, Love to the Stone je već izašao za Minor Recordings u fizičkom izdanju. Uskoro se očekuje premijera spota. Povrh svega, rad na EP-u koji je trebao da bude davno već gotov, ali nije na spletom okolnosti, je također završen, tako će biti gomila novog materijala, brdo pesama, brdo spotova, možda po koja svirka, ne znam, ne mogu da obećam ništa. Sve u svemu, inspiracije ne manjka, imamo i vremena, i znanja, i resursa da nastavimo, da se bavimo ono što najbolje radimo. Kada nisu naše posle u pitanju, to je bavljanje muzikom. Pitanje broj 5. Kako je bila vaša reakcija kada smo vas pozvali da učestvujete na kompilaciji? Pa prvo, da radili smo jednu stvar, ja sarađujem dugo sa Minor Recordingsom, kad kažem ja mislim mi, moram. Tako da, za to mene generalno nije bilo nešto, neko iznadženje, to je stvar koja se od mene očekuje da pripremim neku pesmu za izdavača. Podsjetit ću još jednom, vratit ću se na početak pitanja, to jest odgovora. Ja već dugo vremena sarađujem sa ovom izdavačkom kućom i mislim da sam osoba koja ima najviše znanja za Minor Recordings trenutno. Tako da je pojavljivanje na kompilaciji prirodna i normalna i očekivana stvar.
Nakon pojavljivanja na Halloweenu, vaši životi će se promeniti. Šta će vam u životu doneti slava? Šta mislite šta će vam doneti na ovoj kompilaciji? Ne mislim ništa, ali se nadam da će mi doneti 1-2 miliona dolara u penziju do kraja života. Isto tako moje supruzi, da mogu da sagradim svoj studio i da ne radim ništa se mogu. Što volim, pa los, ako budemo oslobođeni plaćanja poreza na tu cifru, to će biti idealno. Šta biste vi rekli o pesmi kome se predstavljate na kompilaciji, šta bi slušalac trebao da zna pre nego što čuje vašu pesmu? Prvo, slušalac ne treba da zna ništa, znači treba čuje pesmu bez ikakvih predrasuda, zato što se ona generalno vrlo razlikuje od dosadašnjeg materijala, tako da će biti neka vrsta iznenađenja, a baš me zanima reakcija nepripremljenog slušalca na sve to. Da li ste upoznati sa izdavaštvom Manja Rekordsa? Postoji li neki bend koji vam se posebno dopada? Opet ću ponoviti, znači s obzirom da ja sarađujem već jako dugo sa Manja Rekordsom, kako god. Upoznat sam jako dobro sa radom izdavačke kuće, ima gomila izdanja koje mi se dopadaju. Ali, gomila. Ne bih sad nešto pretredno izdvajao bendove i izdanja. Zapravo hoću. Kargaš, debitanski album i Putrid Blood su nekako dva albuma koje su na mene ostavile lično najveći utisak. Moja supruga bi se vjerojatno složila sa tim isto. Lunar Pocket, projekat, sjajan album, čak zapostavljen. Pomalo. Otprilike, to bi bilo nešto što meni najviše odskače. Mada ima dosta još izdanja, dosta albuma. Meni lično se sviđa drugi album Warhead, koji je izdat za Minor Recordings i Defiant iz Osijeka. To je neko odgovara mom nekom afinitetu, ali kažem, ne bih dalje išao. Slušam jako puno i u kolekciji imam jako puno izdanja albuma naše izdavačke kuće. I za kraj, da li imate nešto da poručite publici? Imam. Kupite diskove i dolazite na koncerte i omogućite nama da bar budemo u što manje minusu kad radimo ovo što radimo. Mislim da je to jedina adekvatna poruka koju mogu da kažem.